Evo ga, pozdrav svima. GM, genetski modificiran iz Bangladeša. O, znam onoga, igrao sam onaj Rahman kad sam igrao u Dubaju. G3-ca moja. Trica za strica i lovac G2. I rock'n'roll. I šume striporove. Dobro, ovaj nije najva. Ne možda to mi pišaka. Da probam na prepad. Malo na prepada. E, sad će sad odigrat, sad me to živo i zanima. Zanima već danima. Ovo nešto ne valja. E, sad ja još ne vidim zašto top d5, konce 3 mi je prva asocijacija da mu žrtvujem. Iako je to prehrabro. Zašto ovaj potez ne valja? Titi. Ne znam, ne mogu izračunati. Nisam dobro, baš ću pogledat s kompla. Moram pogledat. Sad mi se naravno izvuk. Nemam ništa od napada. Od napada je ostalo ništa. C4 gurnuta, ali... Od napada ni ne. Готово.
Otvorit ću novu tu, a onda ću ovu, idem rimeć, kako rimeć, je mi dao rimeć, nije. Moram pogledati tu partiju, ali to ću kasnije da odigram još jednu. Ova me živo zanima. Ajde dok tražim. Ovdje, ovaj trenutak, da imamo ovako. Naravno da ne moram igrati ovako, ali meni zvoni da ima inicijativa. Evo ga, ajde. Majstore. Ajde sad. F3, E5. RZO, Jizza Rizza, Wu-Tang Clan. Mislim da je dama B8 prvi potez, ali igra A4, onda ajmo mi njemu A4. Konj uždra mora na A1, šta je ovo? Pa dobro, ovog ću uzeti. Pušta D5, hoće li C5, a? A okej, ja ću to grunut. Pa kud puklo da puklo. To ću uzet. I sad ću ga vezat. Vjetar se vezat ne može. Topa 5, ili dobijam? Ili dama A5, koji ja ću potis? Topa 5 ili dama A5? Damo B8. I gotovo. Vjetar se vezat ne može. I gotovo. Nikada mora. Presušimo. Mi da će predat sad. Ovo se zove teksaški masakr motorkom. I kak se iščupo. Dama A3, ovaj potez sam zaboravio. Bili ovo čoveče. Mislim, izgleda totalno, ali game goes on. Moram brzo igrati. Vjetar se vezat ne može, nikada mora. Presuše, neću mu ništa jesti, samo ću dovoditi figure. Da ga matiram.
Nemoj mene vezati. Vjetar se vezat. Nemoj. Masakra motornog masakra, malo je ostalo. Mogu samo bolje. Puno bolje. Pritamo će na A1 staviti. Totalno dobivena pozicija i ja uspijem doći. Stvarno sam lud čovjek. Daj da prvo pogledam ovo. Znači, minus 4 po kompjuteru. Ja sam to uspio dobiti da ja tu moram. I topa 5. Tako je. I dama B8. Znači, šta sam ovo kompjuter mi za sve dobio? Preko 4 po kompjuteru. LC4 dobijam damu. Ne? Ne. Kompjuter kaže ovo minus 6, čovječ, ja sam da osvojam figuru. Čini se vidio da osvojam figuru, odmah sam izišao, ovo mi je bila prva asocijacija. Šta on sad tu kaže? A3 i na B3, top C8 i ovo kompjuter, top C8, ovo kompjuter cijeli za minus, znači za veličinu. Skoro dame, između topa i dame, strašno. Ja zakompliciram, ja odigram tako da najgluplje. Minus 5 po kompjuteru i ovo. Ja sam mislio da mi se izvuku. F5, loš potes. Znači, samo se trebam istriplicirati po belini. A šta sad na konju C2? To B3 i gotovo. A ovo kako sam došao da sam izgubljen. Jednako, dobiven sam. Dobro, ovo je lupanje, ima 12 sekundi. Da sam uspio da dođem do izgubljena. Ma, fuj. Konj F4 nisam vidio da vam uzeti. Bože, sad ću. Dobro, a da vidim ovu drugu, analizis, ne ovu, koju sam htio, kako mogu vidjeti ovu zadnju, e ovu sam htio, opa, zvoni poštar, da im da sam tu šta imam. Top D5 sam htio igrat, to sam htio igrati, sad sam htio igrat konj C3, jednako top D1, bili bolji. Kako mi je dobar osjećaj, a ne mogu dokazati ploču. Sorry ljudi, pozdrav svima, bye!